Ništa ti novo, ne mogu. Imam dosta ovih bakica po Vidikovačkoj pijaci i po pijaci po Banovom Brdu koje zaista volim i poštam, a najveću koju organski ne podnosim, to je Veseću Rovio. Verujem ti. U to ti verujem. Naravno, to je to. Hvala, Đedić. Reci. Tvoje gazdovanje, jer ja više ne mogu da gladujem, iskreno. Nada je kurva. Nada poslednja umire. Nada će vas izdati mnogo puta kad sam ja u pitanju. U to budite sigurni. Pablo, izvoli, ustani. Mlad, zdrav, prav, lep, ustani, nađi nešto, zaljubi se, a ne tu da gledaš Teodoriju dupe dok ja delim budžete. Lepo ti se namestila, ti kroz te cvike rezevaš. Uradi nešto, druže. Mladi kurcemo s to, uradi nešto, druže, pomeri se. Treba će ti za karijeru i za sve. Bolji si mi bio tamo nego ovde. Dobro. Znači, neko smlata da se vuca što ustani, reci, uradi nešto. Veruj mi. Kom je još ostao? Tišina! Da. Jovana, izvoli. Hvala. Sve sam ti rekao. Nikola, izvoli. Da? Nemam šta ti. Imaš šta da kažeš? Nemam, evo ti buđe. A čekaj, možeš da... Ne, ti reci šta god hoćeš, ja nemam šta da kažeš. Tišina! Pa ja sam tebi rekao sve što sam. Naravno, pošto ja sam iskreno se nadao da ćeš mi reći barem neku rečenicu, pošto je to. Da kažemo, neki ljudi su mi rekli da sam oratorski onako govorio o meni tamo i besedio u odabranima. Da sam ja iskreno mislim da ćeš barem moći početi da mi kažeš neke stvari, ja bih to više voleo. Ko je? To sam rekao dok mi se nisi izvinjavao tamo. Da, daleko od toga. Ja se tebi nisam izvinio tek tako. Ja sam tu radio samo zato što sam sizdo na tebe kao na... Nisi izdro prodao. Jesam, izdro sam se na tebe bez razloga jer sam mislio da si pokazao ovoj Aniti da je moj ormar tamo i te iz toga nakon toga je ona razvala moj partner. Vidje ovako, ti obi svijem stvar. Ako imaš nešto da mi kaže, kažeš mi sad dok me gledaš u oči. Ne iza leđa, ne po čoškovima i ne na nekim oratorskim tvojim besedama. O tome ja odlučujem. Ne, o tome ne odlučuješ, ti to vrlo dobro znači. To što si ti meni rekao, tamo ispred, ja ti garantujem da toga nema ništa. I sve kako sam ostavio napolju, to me čeka isto sve. A ja ti garantujem. I ti to isto znaš. E, ako nije tako, ja bi voleo da mi ti to pokaže. Što je pre moguće. Ja neću. Pa ne, pa znam da ti... Ali jedva čekam te. Ne, ja znam da ti nećeš. Razlika, Mare, ali voleo bi da ponekad dođeš i ljudima kažeš nešto u oči kao što sam ja, a ne ti izbjegavaš neke stvari. Okej, hvala. Kod mene sad ste neke završene, a sad me ne uvaljava. Mare! E da. Miona!